Jelena Bešić tvrdi da između nje i Marka nije sve čisto. I tokom ove večeri, kada su u kući održava igre istine, povela se rasprava u odnosu Jelene Bešić i Marka Miljkovića. Ovom prilikom je Jelena izjavila kako nema nikakav tajni plan sa Markom, u čemu se mnogo priča, zatim je rekao i da nema emocije prema Miljkoviću, tokom ove teme bio je haos za crnim stolom. Ja samo inicijativno ne pričam o Marku, rekla je Jelena. Dok se družila sa njim, rekla je da joj ne prijaju i da je spajaju u ljubavnom kontekstu, rekla je Tara. Jeste, rekla, očigledno se pričala pa nisi čula, rekla je Ermina Pašović Tari. Ako fan ili kuvarica porodice Đogani prestane da se meša, ja ću nastaviti. Iskreno, mensur mi je rekao, deluješ mi kao da prija. Ne možete od mene da dobijete da imam emocija. Ja nikada ne pričam na svoju ruku o Marku i Luni, već samo kada budem pitana. Nekada me to čini nervoznom, nekada mi smeta, zna dosta da mi iznervira ta priča. Oni i ja smo se družili, normalno je da ćemo se čačkati. Nije da mi prija, ali ne može da me uzdrma ta priča jer nemam jaku baš emociju, izjavila je Jelena Pešić i time dokazala da emocija postoji.